Dobrodošli u još jednu emisiju Zvezda TV. Ja sam Katarina Srećković, vaš domaćin. Za nama su dve utakmice protiv Borca iz Čačka, a ono što sledi ovog vikenda je utakmica protiv Voždovca. U ovoj emisiji pogledajte utiske naših igrača o prethodnom kolu, ali i o narednom. Odigrali smo dve utakmice protiv Borca iz Čačka, obe utakmice smo pobedili. Nimalo lak protivnik iza nas, oni su Borac, Čačak je sjajna ekipa, nije lako pobediti jednu ekipu dva puta, mi smo to uradili u roku od 5 dana. Pokazali smo našu snagu, naš kvalitet i pokazali smo koliko je u ovom trenutku Crvena zvezda jaka. Pa prvi gol je došao plodom ekipe, osjećao sam se jako emotivno. Otišao sam ka severu da proslavim taj gol, jednostavno imao sam želju, imao sam potrebu, kao klinac sam maštao o tom golu i došao je u pravom trenutku, u momentu kad se lomila utakmica, ja sam dao taj gol i ispostavilo se pobedonosni i nadam se da ću nastaviti moju seriju golova jer ja sam napadač, od mene se očekuju golovi. Pozadi sedim iz prostog razloga, uvek sam sedeo i od kako sam krenuo igram profesionalno u Subotici, sedeo sam tu na posljednjem, tu levom mestu, tu smo sedeli Kovačević i ja i u Subotici, tako i sad bilo oslobođeno je to mesto. Ti klipovi na Instagramu dolaze spontano posle naših pobjeda, Kovačević i ja znamo da proslavimo to na najbolji način uz naše pesme koje stalno pevamo i jednostavno, to je spontano, ništa nije ono što ne dogovaramo, jednostavno to se desi u slučaju pobjede, mi tako otpevamo i malo zabavljamo publiku. Sljedeća utakmica je utakmica sa Voždovcem, jako neugodna utakmica. Imaju 3 boda, sigurno da nije to merilo njihove snage i njihove ekipe. Mi se nadamo i verujemo u pobjedu i nastavku pobedonosnog niza. Prošlu utakmicu smo igrali u Čačku protiv jedne veoma dobre ekipe Borca. Uspeli smo da na veoma teškom terenu uzmemo sva 3 boda jer smo znali i pre toga smo odigrali utakmicu u Beogradu protiv njih u tu kup utakmicu. Znali smo njihove vrline i mane i što se kaže bolje smo ih upoznali i sve u svemu važna 3 boda za nas. Okrećemo se utakmici protiv Voždovca u subotu i evo ovom prilikom bih pozvao navijače da nas podrže u što većem broju i da se na kraju utakmice svi zajedno radujemo i pripremamo polako posle za derbi.
Pa dobro, sigurno da je bitno, da mi je taj gol bitan za samopouzdanje, jer dosta sam šansi promašio, ali eto, ušla je što se kaže kada treba u Čačku, osvojili smo ta bitna tri boda i evo sada smo prvi. Taj gol, kao što i svi znate, kada sam dao gol, skinuo sam majicu i vidjelo se za koga, to za mog tatu koji je preminuo pre dve godine i koji je uvek bio moja velika podrška i kada sam padao, podizao me i sa njim sam uvek mogao da pričam o fudbalu, naravno mojoj devojci Sari i celoj mojoj porodici. Bila je ovo još jedna emisija Zvezda TV. Gledajte nas i naredne nedelje, a do tada čeka nas još jedna važna utakmica. Dođite na Marakanu u subotu u 18 sati da podržite Zvezdu do pobede. Vidimo se!